Zaista je predivno početi dan umetnošću i razgovarati sa mladim, ambicioznim i uspešnim umetnikom. Naime, reč je o Milošu Ostojiću, akademskom slikaru iz Šida i profesorom likovne kulture u osnovnoj školi Branko Radičević. On je pre nekoliko meseci napravio nešto neverovatno za buduće likovne umetnike. U svojoj porodičnoj kući otvorio je školu slikanja Art Start, kako bi sugrađane naučio slikarskim veštinama i dao im priliku da neko vidi njihova dela. Dobar dan, Miloše. Hvala vam što ste se odazvali našem pozivu. Kao što sam rekla u najavi, otvorio si školu slikanja u svojoj kući. Kako si došao na ovu ideju, veoma ambicioznu? U kući imam jedan sjajan prostor koji sam pretvorio u atelje. Već dugi niz godina moj stvaralački proces se odvija upravo na tom mestu. To je jedan takođe i od velikih razloga zbog čega sam se i vratio u Šid, baš zbog prostora, obzirom da sam dugo godina živeo u Beogradu i studirao tamo. A ideja o Art Start školi crtanja i slikanja desila se spontano, obzirom da već 5 godina radim u školi kao nastavnik likovne kulture. Shvatio sam da u ovoj našoj maloj sredini, bez obzira što je mala, ima jako puno talentovane dece, koji prosto ne mogu da se istaknu, njihov talent u stvari ne može da se istakne na redovnim časovima likovne kulture, i došao sam na ideju da bi škola slikanja bila onako jako, nešto što je jako dobro upravo za tu decu, koja su talentovana i žele da neguju svoj talent. Koliko puta se nedeljno sastajete i kako izgleda jedan vaš čas? Šta sve radite? Škola crtanja i slikanja radi svake subote od 17 časova. Znači, sastajemo se jedanput nedeljno, što mislim da je sasvim dovoljno, bez onako nekog opterećenja. Možda da je češće, možda bi bila jedna jako velika obaveza, obzirom da deca imaju jako puno da uče, imaju domaće zadatke, a ovako imaju to neko slobodno vreme vikendom gde mogu da se opuste, da dođu, da lepo provedu svoje vreme onako u jednoj opuštenoj atmosferi. Svakog časa imamo nove zadatke, nove teme, prosto oni imaju jedan mogućnost da se individualno razvijaju, svako prema nekim svojim mogućnostima. Dakle, u školu ne dolaze samo talentovana deca, već i učenici koji bi želeli da nauče da crtaju i slikaju, da ovladaju nekim osnovnim likovnim tehnikama, a takođe i da se opuste. Maksimalno se trudim da njima bude lepo, da se osjećaju prijatno u školi, i svaki put stvarno onako i oni daju svoj maksimum i ti radovi izgledaju fantastično. Koristimo skoro sve likovne tehnike, počev od drvenih boja, flomastera, voštanih boja za mlađi uzrast, pa do tempera, akrilnih boja, čak i uljane boje koristimo za ovaj malo stariji uzrast. Kad nam sve to malo dosadi, pređemo na neke ovako kombinovane tehnike, na neki ovako moderniji likovni izraz koji je danas jako popularan. Tako da kombinujemo i kolaž, čak smo imali nekoliko časova na kojima smo i vajali, i bilo je jako, jako zanimljivo i lepo. Koliko Art Start ima članova i kojem uzrastu je on namenjen? Art Start trenutno ima nekih 20 učenika koji dolaze na časove, a uzrast kojem je namenjena ova škola jeste svakako školski uzrast. Dakle, dobrodošla su sva deca, znači od recimo neke 6. i 7. godine pa nadalje. Da li pravite izložbe kako bi članovi mogli da se pohvale svojim talentom, a i onim što su naučili? Art Start škola evo već par meseci funkcioniše, maltene godinu dana, skoro godinu dana. Imali smo prvu samostalnu izložbu koja je se desila 28. maja ove godine. Bila je veoma posećena, a radovi učenika, obzirom da su radovi učenika osnovnih škola, osnovnih i srednjih škola, izložba je izgledala fenomenalno, znači kao da su u pitanju učenici srednje umetničke škole, što su svi posetioci imali priliku i da vide.
Nešto što je izuzetno zanimljivo je da se pored svega ovoga baviš ikonopisom. Do sada si oslikao 7 ikonostasa u zemlji i inostranstvu, a ako se ne varam, oslikavao si Sveti hram u Australiji. Između ostalog, obzirom da oslikavam crkve u Srbiji, oslikavam također crkve i u inostranstvu, u pitanju su ikonostasi. Znači ono što deli oltarski prostor od naosa crkve. Mi u Šidu imamo stvarno i u Vojvodini jako lepe ikonostase, jeste da su oni rađeni u nekom baroknom stilu. Ja se uglavnom bavim vizantijskim slikarstvom, mada mi nije stran ni barok. A imao sam priliku da oslikam 7 crkava, evo trenutno radim i na projektu za 8. crkvu, koja se nalazi u Bačincima. Jedna mala crkvica koja je uvežena iz Grčke, više ima neki ovako privatan karakter, ali će biti jako interesantna svim posetiocima. Miloše, hvala ti na ovom divnom razgovoru, želim ti puno sreće i uspeha u daljem radu. A ova priča nam govori da je umetnost i kao i u ljubavi, samo je instinkt dovoljan da bi pokrenuli nešto. Za Kopernikus televiziju iz Šida, Jelena Malić.